Ne, niste me razumeli. Ja sam rekao da ćemo mi pregovarati vođeni zaključcima glavnog odbora stranke, ali glavni odbor ne može da donese odluku dok ga mi ne obavestimo o napredovanju pregovora. Dobro, razumeo sam. A kad će glavni odbor da zaseda? Dobili ste telefonsku sekretaricu stranke G17+. Pored telefona trenutno nema nikoga, ali ako ostavite poruku, javit ćemo vam se. Mlađo, nemoj da uključuješ... Halo? Ko je to sada bio? Ništa, izvinite. Samo mali tehnički problem. Dakle, kada bi trebalo se održi glavni odbor? Pa čim ga pregovarački tim izvesti o napretku pregovora. Kada ćete moći da... Dobili ste telefonsku sekretaricu stranke G17. Mlađo, pa zašto svaku stvar morati ponoviti 100 puta? Nemoj da uključuješ sekretaricu dok pričam telefonom. Halo? Pa ništa, sve u redu, samo... Izvinite samo trenutak. Halo? Halo, Vojislave, junački sine, kada ćemo da delimo ministarstva? Rekao sam da ćemo o tome pregovarati tek kada ili glavni odbor stranke donese ili odluku. Da, to sam razumeo. Ne kažem to vama, ne kažeš nama. Pa sa kim to pregovaraš, Vojislave? Ne, vama sam rekao. A vama nisam rekao da ne kažem vama. Dobili ste telefonsku sekretaricu stranke G17+. Halo? Pored telefona trenutno... Mlađo, stvarno si nenormalan. Ko je to? Po 1000 puta sam ti rekao, ostavi sekretaricu na miru. Opet se neko meša. Vojislave, to sam ja. Vuk! Da, znam da ste to vi. Dobro, Vojo. Znaš zašto te zovemo. Ti znaš šta mi želimo. Ministarstvo spoljnih poslova, kapitalne investicije, UDBU, Veljo, šta smo ono još hteli? Još nismo stigli do razgovora o personalnim rešenjima, prvo moramo da obavimo konsultacije. A šta traže demokrate? Moja sekretarica pokušava stupi u kontakt sa gospodinom Tadićem ceo dan, ali niko se ne javlja na telefon. Taktiziraju, Veljo, junački sine. Hoće da izgubimo strpljenje. Ali niko nije čekao kao mi da dođe do vlasti. Niko nas ne može da pobedi u čekanju. Ma pun mi je oni koji taktiziraju. Neki dan taktiziraju, svaki dan taktiziraju. Ma nek mi u paketu sa... Rekao sam vam da ćemo o tome pregovarati tek kada glavni odbor stranke donese odluku. Rekli ste, 100 puta ste rekli, 1000 puta ste rekli. Prostite, nisam to rekao vama. Dobili ste telefonsku sekretaricu... Mlađo, potpuno si poludeo i ja sa tobom. Pa koliko misliš da mogu da izdržim? Misliš da sam od čelika, da sam od granita napravljen, do sada bih poludeo? Ne, nisam rekao vama, nisam to rekao vama. Nisi rekao meni, pa kome si onda rekao? Halo? Vama sam rekao da ne možemo doneti odluku o ulasku u vladu bez odluke glavnog odbora. Velja, Koštunica se nešto čudno ponaša. Mora da petlja sa radikalima. Halo?